Između Opštinska unija poljoprivrednih udruženja i ove godine angažovaće se kako bi obezbedila kvalitetne sadnice za prolećnu sadnju. Svi zainteresovani poljoprivrednici mogu se javiti u ovu ustanovu u periodu od 17. do 24. februara u vremenu od 9 do 13 časova Šaćeru Hajroviću za sadnice koje žele kupiti. Tradicionalno Međuopštinska unija poljoprivrednih udruženja pomaže svim zainteresovanim poljoprivrednicima, ali i onima koji žele kupiti kvalitetne sadnice. Kako je istakao predsjednik ovog udruženja Ismet Sajtarić, za drvenaste sadnice bit će napravljeni spiskovi i na osnovu količine bit će dostavljene cene. Maline imamo iz Prijepolja, to su sadnice Vilamet, Miker i polka po ceni od 13 dinara po komadu. Borovnica, ona košta 500 dinara, brusnica 130 dinara i aronija 150 dinara po najnižoj ceni od kad prodajemo. Molim vas, javite se u ovom roku da obezbedimo kvalitetne sadnice za prolećnu sadnju. Svi oni koji su zainteresovani da im prolećna sadnja uspe između Opštinske unije poljoprivrednih udruženja ističu da je najbolje ovu sadnju obaviti vrlo rano i to krajem februara i u toku marta. Ukoliko se s prolećnim sađenjem više zaducni, utoliko se manji broj sadnica primi, a voćke koje su se primile često se slabo razvijaju. Kretanje i završetak vegetacije je nešto kasnije, pa su sadnice izložene opasnosti od zimskih mrazeva.